Nova poslovna zgrada fabrike Trace, preduzeće za puteve, svečano je otvorena u Dolcu, nedaleko od Niša. Objekat je otvoren u neposrednoj blizini asfaltne baze i kamenoloma, čime je zaokružen poslovni proces. Prema rečima izvršnog direktora Trace, preduzeća za puteve Milutina Gaševića, kamenolom kod Niša je najmoderniji u Srbiji, proizvodi 900.000 tona kamena godišnje i preko 200 tona asfalta. U ovom momentu mi ovo tržište ne možemo da zadovoljimo, pošto se grade ovi autoputevi i sve kompletno i čak smo i bili u situaciji da dobavljače odbijamo pre svega za kamen, jer mi imamo veoma kvalitetan, to je krešnački kamen, veoma kvalitetan sa svim papirima, sa svim dozvolama za izgradnju donjih nosećih slojeva i asfalta i donjih nosećih slojeva podloge, tako da je potražnja za tim materijalima veoma velika zbog izgradnje ovih koridora i tako dalje. Gašević dodaje da će potražnja za asfaltom i kamenom biti i naredne godine, s obzirom na najavu izgradnje novih autoputeva u Srbiji, posebno na jugu zemlje. Postavit ćemo ovde jednu modernu betonsku bazu. Mi smo imali pa smo je sklonili zbog određenih potreba da bi završili određene poslove. Tu betonsku bazu ćemo staviti i onda ćemo krenuti ovde u proširenje proizvodnje betonske galanterije. Znači imamo nameru da prođemo sa betonskom galanterijom i imamo nameru da se proširujemo, znači naš vlasnik je profesor Mihajlov koji je profesor gradskog fakulteta u Sofiji koji ima viziju širenja ove putne privrede u Srbiji, mislim preduzeća u Srbiji, tako da ćemo se sigurno širiti u okviru izgradnje mostova, u okviru sanacije vodnih tokova, pa čak razmišljamo i o visokogradnji. Preduzeće Trace zapošljava preko 470 radnika. Za dve godine od kako je privatizovano, broj zaposlenih je povećan za 4 puta, kaže Gašević i dodaje da je ovo preduzeće među prva dva u Srbiji. Vrednost poslednje investicije je 250.000 evra.